Ovdje, gospodine Vasiću, prilično razlagana atmosfera, pretpostavljam da se radi o tome da imate podatke da dobro stojite. Prema najnovijim podacima, kakva je situacija? Pa evo, obradili smo blizu 60% biračkog tela i na ovom uzorku možemo da kažemo da pobeđujemo, da imamo negde oko 1900 do 2000 glasova više od SNS-a. Ono što je evidentno da je u Pirotu bila gotovo referendumska atmosfera s obzirom da sve ostale stranke imaju više struko puta glasova manje nego mi i SNS. Ono što smo očekivali i što smo mi pravili projekcije da SNS u prigradskim naseljima bolje stoji nego mi, da u selima je neizvestno, a da u urbanim područjima, u svim gradskim jedinicama urbana mi pobeđujemo i to dosta dobro pobeđujemo. Tako da već, čini mi se, na osnovu tih 60% obrađenog biračkog tela možemo da proglasimo pobedu ili ne verujem da će se trend promeniti. Da li ste upravo zadovoljni zbog toga što je više ljudi u gradu glasalo i dalo poverenje vama? Pa jesam zadovoljan, ali to je neka poruka nama šta treba da radimo u narednom periodu. Ono što u ovom trenutku pratimo jeste kako naši koalicioni partneri u prošlom periodu, nadam se i u budućem, prolaze, navijamo za njih, nadam se da će oni proći cenzus i da neće biti problema već od sutra da formiramo gradsku vlast.